Pomaže Bog, dobri moji, dobrodošli u još jedan vlog na kanalu Kvarc 313, kako ovo radim kao brat jedan. Pakujemo se za more, sutra ujutro rano krećemo, bila je ideja da krenemo petak popodne, ali nisam nešto za tu opciju, tako da ćemo oko 3-4 ujutro da krenemo. Nadam se da izbjegnemo gužvu na granici, nego hoću da vam pokažem šta žena pakuje za decu za 6 dana koliko ćemo biti. To je jedan deo tu odvojen. I evo ga ovdje drugi deo. Do duše ovdje ima i mojih stvari i ovo su popeglane stvari. Uvek se nadam da neće sve to poneti, ali da, poneće sve ovo 100%. Tako da ja se ovog puta pakujem samo u ovaj dužbe granac koji nosim na trening. Znači ono što mi stane tu, to ću poneti. Planiram da ponesem 3 šorca za kupanje, 2 šorca za šta god ako odem do prodavnice ili do grada i vožnju do plaže. 4-5 majici, gaće. To je to. Nosim laptop za posao. Knjigu koju ću da ponesem je Grof Monte Cristo, koju sam 3 puta do sad krenuo da čitam. I pročitam 50 stranica, iz nekog razloga prekinem. Ne zato što je loša knjiga, nego spletom okolnosti. Tako da nju ću poneti i samo nju ću poneti sad i potrudit ću se da je pročitam za tih 6 dana. Actifarma, ali poneću samo proteine, da imamo za proteinsku kašu, to nam je super za doručak. Kao pravi paradajz turisti ne nosimo paradajz, ali izblendat ćemo ovsene, pa ćemo poneti blendane ovsene. Da vidimo da li mogu da se spakujem ja u ovaj ranac. Zašto nosim ovaj, a ne onaj maskirni? Zato što ga nosim na plažu svaki dan, ne bih da userem i da umastim onaj drugi, što mi je dosta lepši. Tako da ono što mi je neophodno su šorcevi za kupanje. Imam taj žuti Calvin Klein koji sam kupio pre 100 godina. Ovih par Calvin Klein šorceva sam kupio pre 100 godina i ne uništili su. Sad ne mogu da nađem 2XL veličinu. Ovo je neki Navigare kojim nisam nešto preterano zadovoljan. Znači 3 šorca za kupanje. Tamo smo 6 dana. Realno će možda i 5 dana biti na plaži. Ajde kažemo 6 dana na plaži, tako da po 2 puta svaki. Ovaj šorc Jimster crni ću da nosim dok vozim. Imam ovaj teget. Imam jedan plavi Nike shorts koji sam skoro kupio i ove bermude. To je to. To je kad vozim do plaže, kad se vraćam, pošto uvijek idemo autom, uveče ako idemo nešto pojedemo do centra i to je to. Znači, završit će mi posao. Bukvalno ću da spakujem ove majice koje imam ovdje. Imam ovu neku Noku, imam ovu belu Jimster, klasik. Poneću još jednu ljubičastu. Bukvalno, to je to. Kidarice. Da. Mogu da vas snimim malo? Ne. Vidio, čekaj. Opa! Upaš. Opa! Ajde spavajte. Krenuo sam da snimam juče kad sam se pakovao, pa sam snimao kako smo došli, kako smo se dovezli ovdje i sad je bio ovaj kadar kako sam ja uskočio u vodu i sad ćemo da nastavimo vlog odavde, je znaš? Može tako? Kad ćete vi da naučite da me snimate? Ne moram sam. A mogu sad. Možeš, jel? Možeš, pamet je moja. Daj da vidiš. Ajde mali, pokaži šta znaš. Ajde vidiš. Da vidiš. Bravo, nemoj samo u vodu da potopiš. Mislim i da potopiš, neće bude nešto strašno. Ajde. Jaj, daska. A da, hoćeš meni nekada daš stavak nešto? Pa evo daću ti ovaj stavak. Mogu ja? Mogu ja da snimam? Kupit ćemo 2-3 ovakva stavka, vaš? Mogu ja? Mogu ja? Može. Dobri moji. Stigli smo u smeštaj oko 1 sat, iako smo krenuli u 4. Šta ti je, ljubavi, udavi se. To je, stigli smo u 1 po grčkom vremenu, znači u 12 po srpskom, zato što smo proveli 2 sata na granicama, jedno pola sata na srpsko-makedonskoj i
posle na Makedonsko-Grčkoj je bila baš gužva, nekako sam se provukao malo sa strane, na Kvarnu, na bezobrazno, ali čekali smo i tako sat i po. I velika je vrućina i još šlag na tortu je subota i onda dolaze Grci iz Soluna ovde za Halkidiki na prvi prst i ostala mesta, pa je gužva i tu u dolasku. Ali evo, stigli smo, smestili smo se, danas nećemo na plažu, kupamo se ovde u bazenu. Ovo je onaj smeštaj od prošle godine, ko je gledao vlog zna o čemu se radi i kako izgleda, pa ćemo sad malo da snimamo nešto drugačije. Tako, momci? Da. Da, ja ćete snimati vlog, samo ne da verujem. Evo, poranili smo na plažu, ista plaža koju smo dolazili prošle godine i sad u junu kad smo bili. Ne znam kako se zove ovaj deo, Prepaljurija, Golden Beach, Lefki Amo se zove plaža. Dođemo u 10 sati, još bude prazno, ali je sad nestvarno toplo. U odnosu na jun, kad je mnogo prijatnije, lepše i voda hladna, sad je pakleno i ovdje su vrućine kao i kod nas, ono preko 37, 8, 40, imaju problem s internetom, imaju problem sa strujom, zato što valjda roka klima svuda. Izdržat ćemo. Evo, poručio sam klopu da jedem i onda idemo na kupanje. E pa vratili smo se sa plaže još oko 4 sata, baš je toplo. Evo sad mi u autu pokazuje 37,5, a sad je 6,20 po grčkom. Klinci, kad smo bili u junu, ista plaža budu po ceo dan, dobro imali su i društvo, sad je malo drugačije, malo se brže smore, kad su samo s mamom i s tatom. Tako da nismo ostajali nešto predugo, ali opet smo proveli 5 sati na plaži. No, kad smo u ovom smeštaju drugačije i lepše nam je i kad smo gajbi, to jest ja zato i volim ovaj smeštaj jer ima bazen tu, ima dvorište, nekako si izolovan, nema buke, opet malo je hladnije nego kad si u samom centru Haniotija gde je mnogo veća vrućina. Tako da, eto, ja sam bio, spucao sam jedan giros, išao kupio vodu i šta nam treba još iz prodavnice, evo vraćam se. Bukvalno ću da se istuširam i da sedem da čitam knjigu. I evo, dobri moji, nastavljam vlog posle mjesec dana od ovih kadrova sa mora. Kad smo se vratili sa mora, onda su krenuli virusi, to jest gnojna angina, prvo Vukan, pa Gvozden i naravno Mateja, Trišov sin, pa onda injekcije, gluposti, sve, tako da nismo mrdali nigde, ništa se nešto specijalno nije dešavalo. Među vremenu smo mi pustili Aktifarmu u prodaju, pa onda jurnjava oko toga da sve startuje kako treba, da dalje komuniciramo sa potencijalnim kupcima, teretanama, sa nekim drugim tržištima. Spremali smo sadržaj za to, evo sad pripremamo materijal za Fortfight takmičenje koje je početkom septembra. I redovni poslovi jurnjava i sa majstorima, oko izgradnje moje kuće, oko sređivanja onih stanova i još na par nekih lokacija. Prebacujemo diskont u gradu na novu lokaciju zato što se ta lokacija ruši jer se pravi neka zgrada, tako da uglavnom, eto, nisam snimao, ali rešio sam da završim ovaj vlog, da ubacim ove kadrove s mora, šteta da ne ubacimo to. I bio sam prošli vikend na Kosmetu, išli smo na Šar planinu, prvi dan na Brezovicu, na jedno ledničko jezero, Jažinačko. Sutradan smo išli na goru, na Veliku Rudoku, tako da ćete to vidjeti. Snimali smo sve, bit će vlog o tome, ali nakon ovoga najverovatnije, jer ima dosta materijala, treba srediti. A ja idem do onih apartmana koje smo sređivali, stanova, tamo je gotova terasa, treba polako da se priprema sve, da se stavlja parket. Majstori su tamo postavljaju još 2 kuhinje, ostala je još jedna da se donesi, da se postavi, tako da idem da vidim šta se dešava. Inače, danas je 24. avgust, još 7-8 dana do početka škole, koju sam ja odavno završio, ali i dalje imam neku, tremu kako se približava taj 1. septembar. Jako mrzim taj datum, ne znam, nešto, valjda se završava leto, nekako to percipiraš da počinju neke nove obaveze i aktivnosti. Verovatno jeste tako, mislim što se tiče posla, uvek imaš nove obaveze i dešavanja, ali nekako taj 1. septembar skroz glup datum i naravno ove godine
Gvozden kreće u prvi razred, tako da mislim da malo svi imamo tremu i zbog toga. Evo, terasa je gotova, stavljena keramika, treba da se isfuguje samo. Ovdje sad dolazi lim neki i podiže se ograda jedno 34 cm, da to sve bude po PS-u. Čekaj da vas snimim za YouTube da vidi kako ste vremeni. Lep ste. A da. Sutra idem za Beograd pa ću iskoristiti par sati da ostavim auto, da zamenim pojaseve, da stavim, mislim, iste ovakve žute, samo da osvežim bar na vozačkom i na suvozačkom mjestu, obzirom da se tu najviše koriste, pogotovo ovaj moj. Ovaj pozadi neću dirati, tako da eto, čisto posle 2,5 godine da osvežim malo, jer ne bih sad nešto prao ove detalje, isprljali su se onako solidno. Kad imate ovakvu žutu boju, vrlo lako se isprlja. Hoću da vam pokažem na čemu smo radili tokom leta. Napravio sam B2B portal za Noko, Barbells, Vitamin Well, vjerojatno će biti Active Pharma za teretane i supplement shopove koji poručuju od nas. Mi nemamo B2B portal online za sve ove proizvode koje imamo. To zahteva malo ozbiljniju platformu jer je mnogo artikala u pitanju, ali za ovaj manji broj artikala smo napravili, prosto da testiramo kako to funkcioniše. Evo ja sad unosim klijente, kupce, otvaram znači polako njihove šifre, evo ovdje non-stop fitness polako unosim, pa unosim poslovne jedinice i onda će zaposleni iz svake te teretane moći da se loguje, da vidi koje su cene, šta ima na stanju, da poruči, nama stigne na mail, njima stigne isto potvrda i onda nema greške u komunikaciji, znaju da li ima na stanju, da li nema, znaju u kojoj fazi ta njihova poručbina, znači da li je poslata, da li nije i kada će stići, tako da eto, nadam se da će to zaživeti za jedno mjesec dana. Sad je, kažem, faza testiranja, unećemo neke kupce, neke klijente, poslaćemo im šifre da mogu da krenu da koriste to, pa ćemo vidjeti da li ima neki grešaka. Pošto se trudim da unosim više proteina i da jedem malo čistije nego inače, poneo sam 2 merice Ovsen i 2 merice Active Pharma Whey proteina, ovo je cookie and cream, tako da to mi je ono nešto doručkovo sam, ovo mi je neki obrok sad, eto, oko 1 sat, onda u 3 sata idem na trening, pa posle nastavljam da krcam klopu. Evo, danas sam poranio, idem za Beograd, ali pošto smo ulistali Active Pharmu u supplement storove, moram da im ponesem robu, da im isporučim. Tako da, evo, poručbina za supplement store na Novom Beogradu, ispod je whey protein, sve spakovano, ovdje za drugi objekat, tako da još 2 objekta i eto, kad već idem za Beograd da im povezam ovo da im isporučim. Evo, već to isporučujem robu, napunio sam pozadi, sad idem starim putem do Čačka, tamo treba pokupim letvu volana za Fiat Doblo. Nabavio sam neku repariranu letvu. O čemu se radi? Fiat Doblo smo kupili prošle godine, znači još je u garanciji, i otišla je letva volana. I ostavili smo auto tamo u Beogradu u servis i dobili informaciju da ima još 4-5 ili Dobla koji su tu u servisu po par meseci, da ne dobijaju letve iz fabrike iz nekog razloga, ne znam nija kojeg. I kao, eto, ne znamo, vidjet ćemo šta će biti. Meni je auto taj neophodan za dostavu robe tamo po Beogradu, tako da sam ja jurio neku ili novu ili polovnu, ali sam našao eto tu repariranu letvu, oko 300 € košta, da skrpimo to da funkcioniše dok njima ne stigne nova letva. Idem da pokupim letvu, da im odbacim do servisa, da osposobe auto za ponedeljak. Evo me, stigao sam Zemun, isporučio sam robu za supplement store. Ništa nisam jeo, ne znam da li da oderem ovdje pljeskavicu ili da idem dalje, pa nešto na šta nađem usput. Sljedeća destinacija mi je Nikom, da im odnesem ovu letvu volana za Doblo, ali usput ću da svratim do tržnog centra Ušće, jer su mi ostavili nove Metcon patike. Metcon 9, to su one patike za trening, idealna su mi kombinacija za čučanje, za mrtvo, za sve ono što treba da radim i realno savršena patika za trening, pogotovo isto ako ste u crossfitu.
Tako da idem da pokupim te metkom patike, pa onda nastavljam dalje. I verovatno da jedem nešto tamo ušću. Pošto prolazim ovde pored zgrade Siva, to je sad Palata Srbija, Batamare je tu zaposlen, pa sam ga pozvao na jedan radni doručak. Evo sad ću ga pokupim. Ćemo zajedno da doručkujemo ušću. Gdje si, bre, Zoa? To je državni službenik, brate, broj 1. Državni neprijatelj, broj 1. Stigla Metkom 9. Evo, isporučio sam deo za Dobla, isporučio sam robu na Supplement Store Voždovac, sad Supplement Store na Zvezdari, Marka Oreškovića, pa su me častili jedan oko, hvala im. Idem sada, menjam pojaseve i ostajem još u Novom Beogradu i da ubacim trening u celu tu priču i gotova avantura za danas. Evo, stigo sam. Više nije samo belt shop, nego je to custom garaž. Sad ćemo i da customiziramo ove pojaseve. Pričao sam vam već da sam zadovoljan pojasevima, da se dobro drže. Evo i posle 2 godine, 2,5 godine, nisam siguran koliko je prošlo, ali 2 godine je sigurno prošlo. No, zaprljani su i hoću da, da osvežim, da zamenim prednja dva. Ovo pozadi neću dirati. Mislim, ništa strašno, možda i ne mora se menja, ali eto. Brat će da mi učini to da zameni. Zadužio sam Mercedesa A45, kaže ima oko 430 konja, ne verujem dok ne probam. Zašto nisam ostao, sačekam, zato što ćemo ipak da menjamo sve pojaseve. Mora da ostavim auto na 2 sata da mi zameni pojasevi napred i pozadi, pošto je nesnosna vrućina, da ne bi čekao u garaži i blejao tu. Iako volim dobro društvo, više volim hladovinu i klimu, tako da idem gajbi, da sačekam i završim, pa ću onda dobaciti moj auto ovamo do stana i da uzme njegov. Baš je mučenje voziti ovako tvrd auto po Beogradu. Znači, po ovom oranju nije normalno. Ja sam malo pre mojim autom zabao tako 2 rupe, prvo levim točkom, pa desnim. Znači da me želudac zaboleo, a po ceo dan su... Čujete vi, sad kad iskoče klinci ovde da slikaju. Ne smijem više, brate. Evo samo da vidite o čemu se radi. Ovo sam ga ja ogrebao, pa sam mu zalepio da se ne vidi. A, kakve su metkonke? Posle leg day. To jest trening nogu. Evo, vratio sam auto. Ovde pojasevi gotovi. Samo brat da obriše grešku. Malo je jača, intenzivnija ova žuta. I deblji su nego oni prošli. Malo deblji u suštini kao fabrika. Evo, završio sam sve, ostavio robu u poslednji Supplement Store ovde na Novom Beogradu. Jeo sam jednom danas i to sa Maretom, ali sam uzeo opet noku da se povratim. Uzeo sam barbels, naravno. I ove neke palačinke, nešto da malo promenim. Nemam kad da jedem. Čeka me Gvozden, izašla je nova sezona Fortnite-a i čeka me da igramo. Tako da vozim nazad za Kraljevo. I to vam je to, dobri moji, za ovaj vlog koji je razvučen na mjesec dana. Nadam se da ste uživali. Uskoro ćemo izbaciti video sa posljednjeg putešestvija po Kosmetu. Nadam se da će vam se i to svidjeti. Dugo nisam izbacio neki video dole kad sam bio. 2-3 puta sam bio, nisam snimao ništa, nisam izbacivao. Jednom na isposnici Sveto Petra Koriškog, pa smo zimus nosili paketiće deci po enklavama. I evo sad smo snimali, pošao je Stefan sa mnom. Stefan je dečko iz Kraljeva koji mi je dosta pomogao i snimao puno kadrova, tako da mi je bilo lakše. Inače, pentranje po planinama sa sve kamerom i opremom nije ni malo jednostavno i sumnjam da bih ja snimao bilo šta. Verovatno bih snimao telefonom nešto dok imam vazduha. Verovatno na kraju ne bi ni izbacili vlog. Tako da, eto, trudim se da snimam, da budem ažurniji i da budem produktivniji što se tiče snimanja, ali sve će to leći na svoje kad sredimo tamo Sjeći polje. Evo, treba da završim klime, da bude grejanje i da polako okrećem i da opremim tamo ideje, da ima i neki podcast studio i da se više posvetim YouTube-u i samom tom video materijalu. I naravno to će mi pomoći u građenju Active Farme kao brenda i u podizanju ovih ostalih brendova
i Gymster i nastavku dobrog posla sa Nokom, Barbellsom, Vitamin Well. No svakako hvala vam što gledate i što i pored toga što nisam redovan, vi ste uz ovaj kanal i uz mene, eto to mi znači puno i ostavite mi dobro. Ako niste subscribe-ovani, subscribe-ujte se i vidimo se u sledećem vlogu. Živi bili, ćao!